Znam da se i ona po kafanama sluša. Ja uglavnom, to je uglavnom posle dva, tako da ja posle dva ne znam za sebe, a kamoli za pesmu. Ćao, ja sam Stanko Buljimkić, a ovo je igra asocijacija 10 za 10. Kada smo bili mali, brat i ja, slušali smo, pa možemo kažemo eto istu muziku, uglavnom tad je bilo to vreme, pošto smo mi 94. godište, tad je bilo Joksimović, Funky G, Luna grupa i eto to sve ono urbano smo slušali. Danas na mojoj playlisti se nalazi bukvalno sve od Silvane do Nirvane. Ne znam, eto nalazi se i dalje i Joksimović, nalazi se i evo i da kažemo evo i Nući i Buba Džala i Hurricane, bukvalno sve. I narodno i zabavno, slušamo sve. Kad sam sam i imam svoju rutinu, obično pevam dok se tuširam, pod tušem ili u studiju. A šta pevam? Pa pevam, samo da vidim šta mi je sad. Šta pevam sad? Pa eto, pevam uglavnom sad našu pesmu novu, Amiga. Od ove igre očekujem da mi bude zabavno, pošto baš volim ovaj tip igara. Jo, ne mogu se setim sad ničega, samo sekunde. Prvi. Možda druga reč. Ima sigurno. Ima kafana, svi pa ne pitaj, sad samo se setim još i pesme. Mislim da ću biti prvi lik u istoriji koji ne zna nijednu reč. San. San. Može dalje. Znam. Isto jedna narodna. Možda ne znam baš da pevam narodno, ali eto. Još su dunje procvale, još na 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 na. Eto, to je tu pesma, ali ne znam ni ko peva iskreno, ali eto, znam da se i ona po kafanama sluša. Ja uglavnom, to je uglavnom posle dva, tako da ja posle dva ne znam za sebe, a kamoli za pesmu. Aha, ceca. Znam za ovaj grad, zove se Beograd. Znam za jedno ime, al ga ne spominje. Ta pesma, ne znam koja godina je bila ta pesma, ali sjećam se da je ne samo Beograd, nego da je ceo Balkan brujao sa tom pesmom. Može naša pesma. Oko tebe uvek neka elita, da li zoveš kada si pripita, i zoveš samo kada ti skida, jer su te sporti solo huegita. Inače, to moj deo pesmi, tako da tamo. Ja volim te do neba, neka me na, volim te do neba. I dalje ne za tekst, na, kako treba. Neka grizu srce sve do neba. Eto, ne znam tekst. Aha, Sergij Četković. Ja imam 1000 razloga da odem još danas. Ti nemaš ni jedan da ostaneš sad. Mislim da sam ubao tekst, ne znam. Možda i ne. Sergij, pa njega sam isto slušao kao mlađi. Imao on dobrih pesama. Evo, ovo sam možda nisam setio tekst baš, ali dobro je on baš. Gotivim ga. Ja ću obišao pesma. Dođi, zaboravi. Treba mi na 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 na. Na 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 na. I ljudi, ja ne znam jedan tekst. Kada ostave. Samo tekst. Ostao bih sada ja na tvojim rukama, budio se ne bih nikada. Ali ko beže peo to? Parni valjak, to sam kažem crvena jabuka. Parni valjak, da. E, njih nešto, nešto, parni valjak nešto nisam nikad slušao što se vidi iz priloženog. Ali me vraća neko doba, ne znam, kad sam bio
kad sam imao možda 18-19 godina, braći su slušali njihovu muziku i onda mi nekako je to, a lepo mi je nekako to vreme. Braća. Braća, eto moram se setim zbog Stana i Nemanje. Aha, znam, može jedinjenje ono. Brate moj, svi smo tu, alo gde si ti, čekate se pare, nju zaboravi. Oko nas su žene lepe ko u snu, svaka bi htjela da ti noćas greje postelju. Mislim da tako nešto. Ali ko peva to u Sloba Vasić. Da, ja sve nešto setio pesama koje su bile pre. Sloba, da, to je njegova bila baš dobra pesma. Sjeća se, bio hit. To je to, a? Volim igre kad ja uglavnom, kad budem najgore u igrama, tako da sam gubitnik sad, ali stvari ne znam, vidjet ću kako su ove dvojice, ali baš zabavno.